Opet nema niš. Hej. Evo, na poslu sam, gužva je. Reci, kaj ima? Bojim se da Leon opet nije dobro. Zašto? Laura je čula neko lupanje i vrištanje po noći. Ma nije, valjda opet. I kad se sjetim što smo sve prošli, kak će opet morat u kliniku? Ma, daj pusti još par dana. Možda nije tak strašno. Bojim se da si nešto ne napravi. Daj popričat se. A kak da popričam? On ima telefon, mi se ne javlja. Ma gle, ako misliš da je tak frka velika, daj nazovi ovog doktora Jurića. Joj, jedva čekam da se vratiš. Dobro, držite se. Ajde, bok. Bok. Kaj si doma? A? Kaj si to lupo po noći? Ma ne, sanjao sam nešto. Kaj opet one noćne mode? Da. Ajde samo do dućana, nema ništa u frižideru. Okej. Ne kužim, zakaj si to napravio? Pa rekao sam ti da nisam ni šukro. Samo je upalo u tvoj džep. Zašto si onda tako podivljao? Pa kad sam optužen za nešto što nisam ni kriv. Gle, Leon, znam da si prošao teške stvari u životu, a i znaš da te volim ko svoje rođeno dijete. I ako te nešto... Pa ne znam ni šta da kažem kad mi ne vjeruješ. Nedostajete mi. Nemam nikoga. Ne želim da postojim više. Samo želim biti s vama. Tko ste vi?